Hana Gvozdenović je rešila da stane na kraj svim Miljaninim tvrdnjama, te je progovorila o svemu što javnost nije znala. Odnos Mišela Gvozdenović i Miljane Kulić stalno je pod lupom javnosti, ne prestaje da intrigira, pogotovo što se zbog njih dvoje porodice zaratile, pa tako porodica Gvozdenović nema ni jednu lepo reč za Kuliće, a ni obratno. Nedavno je Miljana otišla kod Mišela u pub, te je najavila njen dolazak u Čačak kod pevača po izlasku iz realitija, pa je otkrila koliko je uzbuđena zbog toga. Hana se sad oglasila, potkrila da je sama čula Miljanine reči i otvoreno nam rekla da joj se ne dopadaju planovi koje je najavila. Mi ne primamo nepozvane goste, naša kuća je domaćinska, ali što je mnogo, mnogo je, počela je Hana. Mišel je prema njoj ispao čovjek i pokazuje svoju veličinu bez obzira na sve što nam je uradila, glumio je porodicu, psihijatra i ako ima svog i ako nije dužan da to radi, jer je jedno pošteno ljudsko biće. Mi kao porodica možemo da oprostimo, ali ne možemo da zaboravimo sve stvari koje su nam radili ti isti Kulići i bolje da ostane na tome da se svako druži sa svojim društvom i da svako dočekuje svoje goste koji su pozvani, rekla je gospođa Hana pa dodala. Oni nisu naši prijatelji da mi njih dočekujemo i ispraćemo, pa ni kafu da popijemo zbog svega što su nam priredili. A ako Miljana misli nešto da preti po izlasku, Bogu hvala, postoji zakon koji će zaštititi nas kao porodicu. Smatram da Kulićima više grešaka u životu ne treba jer im je već preveliki dosije u policiji. 21. vek je, pa neka se svako druži sa svojima, zaključila je pevačeva majka.